Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić bio je gost emisije Prva tema na TV Prvoj, koja je govorio o svim aktualnim temama. Predsjednik je na samom početku prokomentarisao da li može da dođe do sukoba na Kosovu i Metohiju. Naše je da se izborimo za mir i to radimo. Ne treba da paničimo i da mislimo da će neko taj mir da sruši, ali moramo da budemo spremni za svaki vid provokacije, da radimo kratkoročno i dugoročno. Zapadnim silama je stalo da reše Kosovo i Metohiju što pre, jer se sve češće poziva na kosovski presedan. Albanci treba prvo da ispune ono što je predviđeno prvim sporazumom, a to je formiranje zajednice srpskih opština, rekao je Vučić. A onda vidim večeras da je Kvinta tražila hitan prijem kod mene. Pretpostavljam da će nam doneti ono što su Albanci već objavili, da mi do 24. februara moramo da dogovorimo sve. Prepoznao sam tu simboliku datuma, kada je počeo rat u Ukrajini prošle godine, tačno na taj datum, 24. februar. Ali ako mislite da jedna zemlja treba da uvek bude žrtva, a gazili ste međunarodno pravo i poredak, i to sam im uvek otvoreno govorio, ne postoji čovek koji može da objasni da su poštovali Povelju Ujedinjenih nacija, rekao je Vučić. Na pitanje šta se Srbiji nudi za uzvrat po pitanju takozvanog Kosova, Vučić je odgovorio: evropska perspektiva. Ja sam siguran da što vreme bude više odmicalo, da će nam ponuditi nešto konkretniji pristup Evropskoj uniji. Umem da analiziram. Siguran sam da ćemo dobiti jasniju ponudu, ali pitanje je koliko će rešenje oko Kosova i Metohije biti ponižavajuće za sve nas. Takođe je dodao da je spreman da rizikuje svoju karijeru zbog mira i stabilnosti i da nema problem sa ostavkom. Vučić je rekao da NATO zemlje stvaraju ozbiljnu vojsku lažne države i da rade sve što je suprotno Povelji Ujedinjenih nacija i rezoluciji 1244. Nigde ne postoji kosovska vojska u pravnim aktima Ujedinjenih nacija, a pravdaju se time da je Kosovo od 2008. godine za njih suverena država i da ih je baš briga. Meni je smešna priča da mi spremamo agresiju, svi znaju da je to laž, ali je to deo narativa na koji moramo da se naviknemo, zato što je Srbija slobodarska zemlja koja ima nezavisno rukovodstvo. Držimo dobro za čoveka Srbije, ali dobro za srpskog naroda i gledamo kako da sačuvamo naš ponos i identitet.